I dobit će ih Vavrinka. I drži. Kreše Roger. Vavrinka prvi pravi break. Prolazi Vavrinka. Ipak ništa od set lopti za Stanisa sa 10. godine. Pogađa Roger. I dobija prvi set Vavrinka. Fantastični servis ima uz dva asa. Vavrinka je uspeo da dobije prvi set, bio je dovoljan jedan break, imao je svoje šanse Roger, one dve break lopte na 3-2. Plasman na završni turnir, turnir 8 najboljih. Dobra procena Federera koji osvaja prvi. Moguće da je Vavrinka. Dobar return. Na pravo mesto Vavrinka je izjednačena 5-5 u prvom setu. Kakav potez Vavrinke! Fenomenalno ovo se odigrao Vavrinka. Dobro se branio Vavrinka. Nije kraj. Šta je sad pogodio Stan Wawrinka? Greši Wawrinka. I opet je poklekao Wawrinka protiv Federera po ko zna koji put. Tri break lopti ima Federer. Dolazi! Kako se lepo branio Federer koji pravi novi break. Nekih. 40 ništa, 6 jas Federer. I kao da uvek gledamo reprizu njihovog nekog prethodnog susreta koji su odigrali. Opet dobar otpor Vavrinke u prvom setu, pa i šansa za pobedu, ali kao pobeđuje Federer, odnosi pobedu i to 12. u njihovim međusobnim duelima. Federer je dakle u četvrtfinalu, odbranio prvo mesto s ovim triumfom i on će biti sigurno to.